Produžena s mlekom u prijatnom prolećnom ambijentu somborskog fijakera. Silvija Kranjc, socijalna radnica i direktor Centra za socijalni rad u Somboru. Silvija, da li jutros kad si dolazila ovamo, da li si se pogledala u ogledalo? Malo, više. Evo vidi, taj osmeh. Upravo sam pitao to zbog toga osmeha. Kad ujutru ideš na posao, a stvarno taj posao koji radiš je vrlo složen, osjetljiv. Da li nabaciš, da tako kažem, osmeh ili ovako neku ozbiljnu facu, Bože moj, socijalni rad, pa direktor? Izvolite. Hvala. Hvala. Pa bilo bi jako loše da u socijalnoj zaštiti dominiraju natmureni, ozbiljni, rigidni ljudi. Zapravo tamo su neophodni ležerni ljudi, ljudi sa osmehom. Osmeh u stvari znači da prihvatamo život, da se radujemo ljudima i da imamo što lepo da razmenemo sa ljudima. To je uvek potrebno u socijalnoj zaštiti. Zašto sam ovu produženu počeo sa osmehom? Ti ćeš se verovatno setiti pre 35, možda 7-8 godina, kad smo se upoznali, ti si bila mlada, šarmantna Somborka i ja sam bio ambiciozni dopisnik Večernjih novosti i Večernje novosti su imale na srednjim stranama takozvani osmeh leta. Gradovi su se predstavljali i prezentovali lepim, šarmantnim, zgodnim devojkama. Ako se sećaš, mi smo radili jedan osmeh leta, ne znam tačno kog leta, upravo smo radili na Dunavu, na kanalu i ovde u Fijakeru smo radili te fotografije. Da li se toga sećaš? Sećam se, u stvari sad sam se podsjetila. Da li se sećaš to u nekom, ajde da kažem, lepom svetlu? Pa kako da ne, to je period kad sam bila gimnazijalka. Tada je sve zaista bilo jako lepo, bavila se podobranstvom, razmišljala o tome kako ću da studiram socijalni rad i uživala svako leto u Somboru. Mogu da kažem da su i čitaoci, mi smo dobili neke dojave, da su i čitaoci zaista uživali, da je bila jako fina, čedna stranica, da tako kažem. Sasvim razumljivo jer ja sam imao taj koncept, a i vi ste sve bile ovako zgodne, šarmantne i čedne devojke. Pa dobro, hvala. Spomenuli si podobranstvo, koliko puta si skočila? Imam neki 30-ak skokova. To je ovako, u konceptu odrastanja bilo zanimljivo i meni izazovno da oprobam nešto različito, jako me to privlačilo. Imala sam ideju neke druge sportove, pa sam dobila u porodici ono ne može na mačevanje ili nešto slično. Preko dobro, onda ću skakati iz aviona. Doduše, moj otec je bio vojno lice i negde je to bilo blisko. Možda sam tako se i približila tati na neki način, baveći se nečim neobičnim i neozbiljnim na neki način. Imala sam 16 godina, bila sam jako mlada i to je za mene zaista neverovatno i divno iskustvo. Ali ništa slično nisam svojoj ćerci posle preporučavala. Trudit ću se možda moja unuka baš da ne eksperimentiše na tu temu. Naravno, roditelji se boje kad im deca imaju takve blesave ideje. Nije to toliko blesavo, ali možda u nekom trenutku se nekome čini. E sad da se vratimo ponovo na ono ogledalo. Šta sam u stvari hteo da te pitam? Kad se ujutru pogledaš u ogledalo, hteo sam da te pitam da li se ti osjećaš zadovoljno ženom? Da li se osjećaš ispunjenim čovekom, radeći ovo što radiš? Pa ja svoj posao volim, on je deo mog života, u životu postoje i druge stvari. Pa zadovoljna sam onoliko koliko imam realne ciljeve u životu, a ja imam vrlo realne, praktične, na izgled male ciljeve, tako da nisam sebi neki veliki cilj postavila koji ne mogu da ostvarim, što bi bio očito izvor mog nezadovoljstva. U ovim godinama, kada prelazite 50-u negde, ipak duhovna stabilnost, malo više mudrosti i neki drugi pogled na svet nam pomaže da se osjećamo zadovoljniji. Da li bi sada skočila iz padobrana? Iz aviona padobrana? Hoćemo da upriličimo tako nešto? Pošto su sada padobrani predivni, sa njima se bukvalno klizi, mi smo onda ko bombe bačene na zemlju, skakali sa 5D07, tako nekim prilično tehnički nesavršenim sredstvom, iskakanje iz vazduha. Milane, da li bismo mogli mi da to snimimo, jedan Silvin skok padobranu? Sad postoji kamera, jel, koja mogu da prati ono ko skače bez onog... Da. Pa evo vidi, htio sam tu sada da dođemo na poentu onoga što ti radiš u tvom životu. Pomažeš ljudima? Sistemski, je li tako? Šta vi u Centru za socijalni rad zaista radite? Kome vi zaista pomažete?
Pa pomažemo svima onima koji nam se obrate i koji se, kako se to kaže, nalaze u stanju socijalne potrebe. To može da bude čovjek od rođenja pa negdje do samog kraja njegovog života. Uglavnom radimo sa ljudima koji ne bi mogli da se snađu u životu bez podrške sistema, to jest bez podrške socijalne zaštite. Ja bih rekao da u ovoj zemlji, u ovo vreme, taj vaš posao je stvarno razgranat. Boga mi, ima šta da se radi. Ovo je možda jedno društvo, možemo reći, u stanju, kompletno društvo u stanju jedne socijalne potrebe. Pa svako društvo je uvek u stanju socijalne potrebe. Kompletno. Samo što se u nekim primitivnim, siromašnim državama osnovne potrebe zadovoljavaju, a socijalna zaštita i takako može mnogo više nivo potrebe da zadovolji ljudi. Naprimjer, da imate osobu sa nekim određenim potrebama i da ima stručnjaka koji u smislu voditelja slučaja je sa malom grupom ljudi. Dakle, mnogo više vremena bi posvetili ljudima kada bi se podigao standard i kada bismo bili bogatija država. Ipak da se vratimo na ovo sadašnje naše stanje. Mnogo je gladnih, ali ja bih rekao još je više onih koji imaju dosta svega. Znaš ono? Da. Kako njima pomoći? Svima? Pa ne možemo svima da pomognemo, ali zaista kao socijalna zaštita osjećamo veliko nezadovoljstvo i nemir ljudi, jer mi smo nekako vrata države njima najlakše dostupna. Mi godišnje radimo sa preko 6.000 ljudi po raznim osnovama i zaista pogađaju razne stvari, a posebno pogađa siromaštvo. 6.000 ljudi? Koliko je to u odnosu na recimo pre 10, 12, 15 godina? Pa ljudi su nekad i manje konzumirali usluge socijalne zaštite, sada to ljudi mnogo jasnije traže i stvari su se promenile u tom smislu što ljudi znaju tačno što im treba i nemaju problem da zatraže nešto što im je potrebno. Nekad je bilo malo siromašnih, to je bilo isključivo to ekstremno siromaštvo. Ljudi koji su živjeli stilom života siromašne osobe i prosto su se nalazili u začaranom krugu siromaštva. Sada imamo sasvim novo siromaštvo, to su tranzicioni gubitnici. Ljudi koji imaju potpuno potrebe, imaju sve sa svojim potrebama koje ne mogu da zadovolje, imaju odsustvo para, a sve ostalo imaju, samo novac nemaju. To su novi siromašni koji povećavaju broj korisnika. Dobro, ali mi moramo da kažemo, moramo da se složimo, odnosno vidjet ću kako ti o tome, kako ti razmišljaš o tome, ali moje mišljenje da nije to samo materijalno siromaštvo, ono gdje je neophodan vaš rad i gdje je neophodna neka socijalizacija. Ja mislim da i u moralnom smislu i u nekom, ajde da kažem, duhovnom smislu je neophodna intervencija u ovom društvu. Jeste, da, neophodna je naša intervencija, ali stvari se ipak menjaju. Mi imamo jako puno problema koji nekada nisu bili socijalno vidljivi i nije mogao sistem dovoljno da im daje podršku. Naprimjer, invalidi su negde i bilo prihvatljivo da se kriju, da ne izlaze na ulicu i bilo je sramoto da budu prisutni. Zatim, ljudi koji su imali nasilje u porodici krili su, nisu to prijavljivali. Razne potrebe su ljudi imali, ali nisu prijavljivali sistemu i negde se to podrazumevalo da je tako, ali povećava se broj korisnika po svim osnovama. Od razvoda braka, do dece u sukobu sa zakonom, do psihijatrijskih bolesnika, ljudima kojima smo mi staratelji ili im postavljamo staratelje, krize u razvoju porodičnog života. Dakle, zaista je kompleksna i velika oblast koju mi pokrivamo. Meni se ponekad čini da je u ovom čitavom društvu neophodna neka vrsta socijalizacije. Na kraju krajeva ovo što se sada dogovara sa Evropom predstavlja neku vrstu socijalizacije ovog društva u odnosu na širu zajednicu. Pa definitivno to predstavlja. Ja vidim najbolje to i po struci, zato što sam reformu negdje iznutra prošla i vrlo mi jasno kakav je to mehanizam. Prelazak jednog u drugo, ali u to drugo da biste otišli, morate dobro da se preispitate s kakvim kapacitetima ulazite i što od sebe treba da date da biste nešto razumeli, a posle prihvatili. I ovo je verovatno najbolniji period, kao u životu. Uđete u neko starije doba, a u stvari to je sasvim drugi neki period života, vi mislite da ste još mladi. Dakle, promjena je zaista, zaista jako velika. Imamo li mi šanse da u narednih 10 godina kroz te promjene prođemo? Pa ja mislim da možemo iz prostog razloga što je logika života uvijek ide u pravcu promjene. Znači niko ne može da zaustavi promjene u društvu, ni socijalne promjene kao duhovne promjene ili promjene su jedine nezaustavljive. A ono što je dobro i što ide uvijek u prilog promjenama, to su krize. Čovjek bez krize nikada ne bi ništa menjao u svom životu. Silvija, ponekad mi se učini da u ovim uslovima krize, da su ljudi u stanju socijalne potrebe sistemski suviše nekako ušuškani.
Pa to se teško može reći možda za ovaj trenutak, ali donekle i jeste. U stvari ljudi imaju potrebu da se obraćaju sistemu, da se obraćaju državi s punim pravom da im ona pomaže. A nekada kad smo mi bili mnogo mlađi, mnogo na višem nivou su se te potrebe zadovoljavale, pa je negde možda i porodice i pojedinac bili mnogo pasivniji. No, međutim, sada negde ta podrška izostaje. Tipa poruka je učini prvo ti za sebe nešto, pa onda ćemo ti mi pomoći. U socijalnoj zaštiti mi radimo sa onima koji zaista ne bi mogli bez naše podrške i pomoći, ali samo jedan kratak period života. Ipak, događa se i znamo za te slučajeve. Dolaze kod vas i ljudi pred centar i u Mercedesima. Dolaze i ljudi koji su, ajde kažem, mnogo bolje situirani nego zaposleni koji treba i čiji je zadatak da im pruže neku socijalnu zaštitu. Ima toga. Pa prvo, mi ne radimo samo siromašne, radimo i mnogo šire oblasti potrebe ljudi, tako da kako i s čim dolazi i kako se obliči nije negde bitno, ali može da se desi, ali nije upadljivo da zatraže socijalnu pomoć ljudi koji jednostavno na to ne bi trebali da imaju pravo, ali to je sad stvar i nekog morala. Konačno, bilo što ljudi nama da kažu, daju izjavu o tome i ukoliko su nas negde slagali, mada mi to i proveravamo, onda očito krše neke zakone ove države ili izjava data o nekoj materijalnoj situaciji podrazumeva neku istinitost. Postoji jedna narodna izreka, sad daju, daje da izvineš dupe pod kiriju. Znaš šta to znači? To znači da čovjek radije će da sedi na debelom mesu nego da uzme da nešto radi, da nešto zaradi, a pogotovo ako mu sistem to omogućava. Tu sam hteo nešto. Da. Pa dobro, to je znači... Meni se čini da tu ima mnogo istine. Pa ima, definitivno ima, ali ja opet znam ljude koji 24 sata vrlo ozbiljno razmišljaju šta će da urede, šta će da, kako da promene nešto u svom životu, kako da obezbede deci sebi i tako dalje. Ima ljudi koji jednostavno su pasivni, koji žive danas i ovde, koji kad imaju nešto ne raspodele na duži deo dana, koji se prepuštaju i o kojima posle deca brinu. Mi zaista srećemo decu vrlo mladu koja su negde u pobuni zato što roditelji pomalo gube tu ulogu roditelja, ulaze u neku ulogu dece, suviše su pasivni, nastavno zaista vrlo surova materijalna situacija, to je nešto što zaista uznemirava ljude, ali ima puno konfuzije u porodičnom životu koja je izazvana spoljnim krizama koji zaista ulaze u porodicu. Porodica nije dovoljno zaštićena od tih uticaja. U jednom našem razgovoru ti si meni onako diskretno naznačila da su siromašni ponekad veoma bahati. Šta to znači? Pa ja negde, dobro, siromaštvo, sad ne govorimo o individualnom siromaštvu, nego generalno o siromaštvu. Ljudi, i govorimo sad o državama, tamo gde je radna kultura na visokom nivou, gde su jasna pravila ponašanja, gde su jasna očekivanja, gde ljudi institucijama su vredni i odgovorni, ljudi bilo gde da se nalaze, ukoliko prihvate neki opšti obrazac, onda će svakako da razvijaju kvalitetnije i bogatije društvo, jeste, vrlo često je bahatost generalno, ne mislim na korisnike socijalne pomoći, možda na neke i mogu da mislim, generalno siromaštvo jeste neodgovornost i negde nekorišćenje dovoljno ljudskog rada. To se odnosi, mnogo možemo i sami da učinimo da prostor koji u kome funkcionišemo ima neku estetsku dimenziju. Zašto se osjećamo lepo u prostoru koji nije krečen ili bilo šta, a gde nije pitanje novca pa nadalje. To je stvar u stvari kulture. I zato se kaže da protiv siromaštva generalno najbolje se možemo boriti kulturom, obrazovanjem i nekim drugim stvarima, a materijalna davanja su samo ublažavanje posledica. Ovo je lepa poruka. Ovo je stvarno lepa poruka. A sad bi prešli na nešto još, ajde da kažem, još malo teže. A to je dno života. Da li ima mnogo ljudi koji ovde sada dotiču to dno? Pa dno je onako rastegljiva kategorija. Ne mislim samo u materijalnom smislu. Pa svaki čovjek ima svoj neki životni put i postoje neke krize, faze u životu kada jednostavno nam je jako loše, kada nemamo podršku ili nešto slično i daje se da ljudi dotaknu takozvano dno. Da li si samo bili u prilici u životu da dotakneš? Pa svako ko leti pada. Nisam nikada srela nekoga ko se vinuo i poletao i nešto pametno uradio, jedino ko nije samo puzao pod zemlju. Koliko je skokova bilo tih padobranu? Pa to su spadovi, to nisu skokovi, ali ti ipak neko popne gore.
porodica je praktično centar života i centar socijalizacije ljudi, je li tako? I centar sveta, najlepše mesto na svetu. I centar sveta. Gde doživljavamo sve lepo i sve ružno, opet ne možemo bez porodice i loše se osjećamo ukoliko je nema, ukoliko nije negde tu. I sve ono što se interveniše i sve što je fokus neke pažnje struke je usmereno i politike i države, sve je usmereno na porodicu. Praktično, dosta toga u tvom poslu se prelama preko porodice. Mislim, na korisnike vaših usluga. Naravno, naravno, uvek se ima u vidu i porodice, i okruženje porodično, i porodična kultura, i šta je ono što porodica može da da, šta je ono gde je ona podrška, a šta je ono gde je porodica žestoko, često kažnjavajuća i surovo odbacuje članove svoje koje se ne prilagode nekim pravilima porodice. I tu su svakako deca najugroženija. Pa i, može se tako da kaže, ali svi članovi, ljudi u porodici žive, rastu i razvijaju se. I ono što je ključno za život u porodici, uštine za sve naše živote, je da se menjaju odnosi. Ali mnogi u porodici pokušavaju da ne menjaju svoje odnose. U prevodu ne možemo imati odnos prema detetu kad ima 15 godina, isti kad ima i 30. I tu negde nastaju krize, apropo onome što smo pričali generalno o sistemu. Promjene su neophodne i u porodičnom životu. I ti si kao baka? Sad si baka, je li tako? Jesam, ulazim sam bake. I kao baka sigurno morala dosta toga da promeniš u odnosu na tvoju porodicu kada nisi imala unuku. Pa čini mi se da kad postaješ baka ili deda, da je to prosto da, da se jedan mali prozorčić otvori i život nam se čini mnogo smislenim, ali mnogo teže kada smo roditelji, zato što prosto tad učimo biti baka i deda. Ja nemam neko tu veliko, bogato iskustvo, ali to je baš lep dar. Sad me zanima, da li ti sebe nekada u funkciji roditelja ili bake uhvatiš da reaguješ kao socijalni radnik? Pa možda ako ne rade. I onda volim da insistiram da prostor može drugačije da bude organizovan, šalim se. Pa uopšte ljudi naše struka, ukoliko se ponašaju kao profesionalci u odnosu na svoju decu i na svoju porodicu, bit će vrlo neuspešni u onome što oni jesu, roditelji ili deca, i to je zapravo nemoguće. Ali imaš neko znanje i veštine da nešto možda brže prepoznaš, ali moraš onaj paket emocija, boli i svega da pretrpiš zajedno sa svojim detetom. Dakle, vrlo je teško, faktički nemoguće biti profesionalac svom detetu. A tu sam teo da te pitam i obrnuto. Taj paket emocija postoji i tamo u centru, kad radiš sa ljudima koji su u socijalnoj potrebi, da li te to i koliko dotiče? Da li ponekad odeš kući deprimirana? Da li ponekad pustiš i suzu? Pa desite da se sretnete zaista monstruoznim stvarima koji naprave ozbiljan pomak u glavi. Na sreću to nesrećemo često. Meni je najdramatičnije bilo kada sam ušla u situacije gde se dešavali incesti ili gde uđete pa vidite da je nasilje na nivou u stvari čuvanja čoveka u logoru ili tako neke velike patnje. Ljudi nas zaista pomere, uznemire, ali sa druge strane mi ne možemo da budemo emotivni u tom smislu da se raspadamo od emocija ili ne bi bili efikasni, ali da imamo empatiju i apsolutnu svest o tome šta je čovjek kome pomažemo osjeća, šta misli, šta su njegove dileme. Ako nismo takvi, onda smo jako pogrešili struku. Ako dodirnete te ljude na neki način u tom emocionalnom smislu, da li osjećate da ta pomoć njima više prija? Pa nije to toliko emotivni, nego to je susret u stvari dve egzistencije, ljudske, jedna koja je trenutno u nevolji. Znači jedno razumevanje praktično, apsolutno, ne toliko emocija. Apsolutno razumevanje, zato što mi u socijalnoj zaštiti posebno smo svesni da sve što se događa ljudima kao neka nevolja može da se desi bilo kome od članova naše porodice, našim bliskim ili nama samima. U stvari to je jedan dubok susret gde dve osobe, gde je jedna malo bolje prošla ili u situaciji da nekom pomogne, a sa druge strane koristi, umeće sisteme, zakone i negde ima i obavezu da pruža pomoć i podršku. Da li ti se dogodilo da u nekom slučaju prepoznaš nešto što će ti koristiti u tvom životu u nekom odnosu sa nekim? Pa svaki odnos sa ljudima u stvari negde kopa ono što smo mi preživeli i doživeli u našim individualnim životima i negde je obaveza nas u tim profesijama da toga budemo svesni. Ukoliko nam neko nešto radi, a mi smo slično to doživeli,
prosto ne možemo da, ne smemo da projektujemo naše neke strahove ili moramo u stvari da budemo svesni šta se sa nama dešava kada se susretimo sa nekom mukom ljudi. Naprimjer, ukoliko ste imali kontakt sa psihijatrijskim bolesnikom u svojoj porodici, može da se desi da se upravo zbog toga dobro snalazite sa sličnim ili imate velik otpor i kočnice da se približite, ili vam se desi neki smrtni slučaj, možda će vam biti teško da se bavite sa emocijama ljudi koji tuguju. To je nešto što mi međusobno razvijemo. Znači, mi jako puno pričamo nama samima pre nego što pomažemo ljudima. To je prosto takva struka. Nasilje je zlo. Porodično nasilje je, ako sam te sad malo pre dobro razumeo, možda i najveće zlo. Sigurna kuća. Sombor je odnedavno, ima i sigurnu kuću. Koji je značaj te sigurne kuće? Sigurna kuća u Somboru postoji pre 3 godine, sad intenzivno 2 godine funkcioniše. Sombor grad je to dobio, što je veoma važna stvar, zato što su ljudi smatrali da u ovom gradu puno učinjeno na zaštiti od nasilja u porodici svih institucija sa centrom, i ona je u stvari jedan lanac u zaštiti. Vrlo je važno da u datom trenutku država ima gde da vas skloni, da otpoštuje dostojanstvo žrtve, da je zaštiti i da je pomaže onoliko koliko dogod postoji problem nasilja u porodici. Koliko u ovoj našoj... Svega 3 sigurne kuće u Vojvodini. Koliko u ovoj našoj sigurnoj kući ima mesta? Ima 22 mesta. U stvari ima nešto više, ali da bi se postigao komfor, mi ne idemo preko broja 20. Da li je ona puna? Nije puna i to ne bi bila dobra vest, jer bi značilo da je puna, a da sistem ništa ne radi, nego pruža šansu žrtvi da prosto živi u sigurnoj kući. To nama nikako nije cilj, već kratko zadržavanje do trenutka dok sve institucije, tužilaštvo, policija, sud, centar, ne uradi vrlo brzo i agilno svoj posao. Niko ne želi da bude izmešten u svoje porodice. Sigurna kuća, pored smeštaja, radi neke druge stvari. Mi se bavimo istraživačkim radom, nekim kampanjama, tako da obogaćuje sigurna kuća svoje aktivnosti. Ja bih nešto, da se ponovo vratimo deci. Projekat Dečje pijace, to je jedan, verovatno, najzanimljiviji, po meni, projekat koji je ovde zaživeo na planu socijalizacije. Pa da, evo, Dečje pijace ove godine puni 15 godina. Ponovo kreće, tako je, s proleća? Ponovo puni, kreće upravo ovdje negde s proleća. Podršku da ona krene je pomogao Fond za otvoreno društvo, to kažem zato što sam ja bila autorka tog projekta i vrlo mi je drago što kad su te sredstva nestala, koje su negde 1-2 funkcionisale da se kupe prostirke i tako dalje, ona nije ugašena. Milena, jesi čuo ovo? Ovo je zanimljiva stvar. Jedan od retkih projekata koji kad su utrošena sredstva ne samo da nije prestao da postoji, nego se razvijao i dalje, je li tako? Jeste, zato što je očito zato što je odgovarao potrebama puno njih. Znači, osnovno je bilo da ona stara pijaca gde je prebilo, Batinska, pa gde se sevilo, gde su Somborci jako volili da se zapravo šetaju, za ono čuveno što ima, nema ništa, je u stvari negde data deci, s tim što je ovo isključio pijaca gde deca mogu da prodaju, ima svoja vrlo, vrlo jasna pravila. To sam hteo da kažem, šta deca na ovoj pijaci mogu da nauče? I da li su naučili? Deca su sama u stvari razmenila svoje iskustva. Znači, na Dečjoj pijaci postoje pravila koje deca poštuju. Govori se o tome što se ne sme prodavati. To su pirotehnička sredstva, roba namenjena za pretprodaju, hrana i sve ono što bi dotaklo, povredilo dostojanstvo deteta. Druga stvar, dete koje prodaje mora da ume to samostalno da čini, bez asistencije baka i deda i tetaka, što se nažalost dešava. I ono što je ključno, deca su dobila na Dečjoj pijaci slobodu. I na tu slobodu su reagovali sa odgovornošću. I preduzetništvo, tu se razvija neko njihovo preduzetništvo. Deca su pokapirala kako funkcionišu zakoni tržišta i uspeli su, pričali smo o siromaštvu, da predmeti koji više ne trebaju ne bacaju, već su to lepo deca skupila, odnela na pijacu i prodavala i pronašla su uputnu vrednost odbačenih predmeta. A šta mi odrasli od dece na toj pijaci možemo da naučimo? Da li možemo nešto da naučimo? Samo da se poštuju pravila. Znači, jedino ko narušava pravila na Dečjoj pijaci, to su odrasli. Kada pokušavaju da se ugrade, uvuku Dečju pijacu, što ne uspevaju, ili redari ih i sama deca reaguju. Deca su svesne da bi pijaca prestala da funkcioniše kada bi se ona narušila njena pravila, i zato je čuvaju. I ono što mislim da je jedinstveno, da kada je gotova Dečja pijaca i kad se deca raziđu, nijedan papirić ne ostane na trgu.
I upravo kada pričamo o budućnosti, o svemu, ja nisam patetična u nekoj ljubavi prema deci, ja u stvari samo jako poštujem decu i ponosna sam na Somborke i Somborce, ali jako me raduje kada iz drugih gradova dođu upravo da bi videli dečju pijacu. To su u stvari mali građani, oni kroz ovu pijacu prerastaju u male građane. Naravno, evo sad ove godine ulazi dečja pijaca u sistem uopšte pijaca Sombora, što znači da sva ta pravila će se i malo će da se estetski dotera i funkcionalno estetski da bude još bolja i mislim da je divna i da puno pametnih stvari. Konačno, dečja pijaca je prva ta bila koja je dala život ulicama Sombora, ako zanemarim mitinge i ostale stvari, jer svaki grad se prepoznaje po tome što se na njegovim ulicama i na trgovima odigrava. Što više različitosti, što više neobičnosti koje se sa lakoćom prihvata, nas upućuje na to da živimo u gradu, a ne u nekoj besmislenoj kasabi. Evo, jedna dobra poruka. Znači, mi odrasli možemo i treba da učimo od naše dece. Tačno. Silvija, ti si, čovjek može da kaže, prava Somborka. Jako, Sombor ti je u srcu. Nisi rođen u Somboru. Provela si svoje detinjstvo u 20 gradova nekadašnje Jugoslavije. Aha, da, to smo pričali. Dakle, ja sam promenila 20 mesta u smislu kuća i stanova u svom životu, ali nešto manje. Rođena sam u Sarajevu. Sarajka rođena. Da. Tamo sam živjela do neke 4. i 5. godine. Moja mama je Somborka i svaki tata mi je vojno lice. To je odgovor na sve. Uvek je i sve učinila da nas vraća u Sombor. I evo, zadnje mesto gde smo živjeli bio Beograd i uspela da nas vrati u Sombor. Uspela je to da učini iz Užica, iz Brežica, iz Pule i tako raznih mesta. Ali i to negde čini život drugačijim. Ja znam, kad sam iz Sarajeva došla u Vojvodinu, meni je sve to jako bilo čudno i neobično. Najstrašnije, najneobičnije mi je bila mutna voda. Kada sam prvi put videla kanal ili sam tamo isključivo bila u prilici drugu klimu i drugi ambijent da vidim. Ali ja znam da se ti vrlo rado kupaš u toj mutnoj vodi sada. Da, ja obožavam vodu i Sombor i uopšte ovaj prostor smatram jednim od najlepših. Gde si sve živjela u mladosti? Ja sam živjela i po Somboru, puno delova grada Sombora. Živjela sam, dakle, u Sarajevu do 5. godine, rekla sam Puli i Brežici, razne stanova. Ono što stalno pamtim, neko seljenje. I onda sam uvek kao dete maštala kako bi volila da živim u kući. Negde smo manje više po stanovima stanovali. I da li ti se taj stan ostvario? Pa ostvario mi se, ja živim u kući sa svojim roditeljima, u ulici Rade Končara, tako da mi se ostvario negde jedan krug. I zanimljivo je da na tom velikom putovanju smo se vratili baš u deo Sombora, dakle moja mama potekla i da je nekada moja mama živjela kao devojčica. Dakle, ti si odrasla širom nekadašnje Jugoslavije. Ne baš cele, mali. Dobro. Da li ti nedostaje taj duh? Tog vremena. Duh mi nedostaje zato što on nepromenljiva kategorija i samo može da se razvija i raste i u tom smislu taj neki prostor koji se zove Jugoslavija, teritorijalno me u principu ne brine puno pošto ne volim tako stočarski da razmišljam o tome gde smo se, hoću da kažem, a ne da budem gruba, da taj neki mentalni izbor pravimo, prosto živimo u području gde razumemo druge ljude, što je fantastična stvar, i ja i dalje pratim neka zbivanja u mom nekom interesovanju i ako bi se osjećala loše da ne mogu šire da dobijem. A i lako se mi svi kao ljudi sporazumemo sa ovih prostora. Slično smo vaspitani u sistemu nekih istih vrednosti, tako da ovo je zapravo dobar prostor. I dalje ga nekako mentalno vidim ovako, iako te države više nema. Voliš Sombor? Obožavam Sombor, zaista volim Sombor i volim isključivo lepo da pričam o Somboru. Jako se obradujem kada ljude koje cenim i poštujem, a ne poznam i dovoljno, se jako pohvalno izražavaju u Somboru i radim me kad čujem da ljudi iz Osijeka svoje goste iz neke Evrope upravo u Sombor dovedu, pa tu provedu celu noć. Tako volim kad se hvali Sombor. I zaista drugi ljudi koji nisu stanovnici Sombora ga doživljavaju na mnogo lepši način nego mi Somborci. Ali sve treba pomalo kritikovati, uvek može bolje, ne? Šta nam preostaje još, Silvija, da sednemo u jedan aeroplan, da se dignemo iznad ovog našeg divnog grada i da skočimo u ambis sa padobranom? Zvuči dobro. Tebi bi to bio koji skok? Pa negde 32. Ha, meni bi bio prvi skok, ali zašto ne, ako sam mogao da se prvi put
u životu da prvi put boksujem sa Đulom Grebenarom, onda zašto ne bih mogao prvi put u ovim godinama, u 60. godinama da skočim padobran? Sve je moguće. Idemo, znači, skačemo. Milane, idemo, skačemo.